Stavljam na glasanje predlog da se za člana Saveta izabere Milan Antonijević. Izvolite. Zaključujem glasanje. Saopštavam, za je glasalo 26, protiv 4, uzdržano 2. Nisu glasala 141 poslanik. Stavljam na glasanje predlog da se za člana Saveta izabere Snežana Stojanović Plavšić. Izvolite. Zaključujem glasanje, za je glasalo, niko protiv 15, uzdržana 2, nisu glasala 156 poslanika. Konstatujem da Narodna skupština, polazeći od broja dobijenih glasova, nije izabrala ni jednog od predloženih kandidata. Stavljam na glasanje predlog da se za člana Saveta izabere Biljana Ratković Njegovan. Zaključujem glasanje, za je glasalo 1, protiv 13, uzdržano 2, nisu glasala 158 poslanika. Stavljam na glasanje predlog da se za člana Saveta izabere kandidat Goran Peković. Molim da ne remetite glasanje, nije običaj da se remeti glasanje, nego posle objavljivanja rezultata. Molim samo tišinu, nikad ovo nismo imali za vreme glasanja, pa vas molim da ne remetite tog glasanja. Zaključujem glasanje, za je glasalo 135, protiv 14, uzdržano 3, nisu glasala 22 poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština, polazeći od broja dobijenih glasova, za člana Saveta regulatornog tela za elektronske medije, na predlog Udruženja izdavača elektronskih medija i Udruženja novinara u Republici Srbiji, izabrala kandidata Gorana Pekovića. Stavljam na glasanje predlog da se za člana Saveta izabere kandidat Siniša Isakov. Izvolite. Pa nije baš tišina. I fotografišu nas i dobacuju i tapšu. I ne, nije tišina baš. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 13, protiv 14, uzdržano 2, nisu glasala 146 poslanika. Stavljam na glasanje predlog da se za člana Saveta izabere kandidat Đorđe Vozarević. Zaključujem glasanje, za je glasalo. Teško mi je da vodim glasanje u ovakvoj buci, zaista mi je teško. I uz dobacivanje jao i ne jao i tako, vrlo je teško raditi ovde. Zaključujem glasanje, za je glasalo 135, protiv 16, uzdržan niko, nije glasalo 24 poslanika. Stavljam na glasanje predlog autentičnog tumačenja odredbe člana 6 Zakona o sticanju prava svojine na zemljištu, objektima i vodovima privrednog društva za proizvodnju i preradu čelika Železara Smederevo, DOO Smederevo, službeni glasnik Republike Srbije broj 15/16 u celini. Molim poslaničku grupu Dosta je bilo da ne remeti tok glasanja.
i da svoje emocije zadrži za posle. Da. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 150, protiv 22, uzdržano 5, nije glasalo 8. Konstatujem da je Narodna skupština usvojila predlog autentičnog tumačenja. Prelazimo na tačku 3. Stavljam na glasanje predlog zakona o potvrđivanju sporazuma o izmenama i dopunama sporazuma o zajmu između Vlade Republike Srbije kao zajmoprimca i Vlade Republike Azerbejdžan kao zajmodavca za finansiranje izgradnje deonica Ljig – Boljkovci, Boljkovci – Takovo i Takovo – Preljina autoputa E-763 u Republici Srbiji od 2. februara 2012. godine u celini. Ne treba da tapšete, nego za. Nismo uveli tapšanje kao odobravanje. Zaključujem glasanje. Za je glasao 164 poslanika, protiv 14, uzdržano 2, nisu glasala 5 poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila glasanje. Ja mislim da smo dotakli novo dno u Skupštini. Ovo je jedno veliko ponižavanje poslanika i uopšte institucije Narodne skupštine. Znači, vladajuća većina ne zna, odnosno pojedini poslanici ne znaju kako kada da glasaju. Tako da predsednica Narodne skupštine, kada vladajuća većina treba da glasa za, pre samog glasanja uključi zvonce. Tako da svi čuju i nakon toga bude glasanje za. Kad se zvonce ne čuje, onda ne glasaju uopšte.